Pored prilike da ovog dana uzgojivači razmene seme različitih vrsta tikve i oprobaju se u buduće u proizvodnji novih sorti, Tikvijada je prilika da posetioci čuju kako se sve može koristiti u ishrani, otkriju stara, pomalo zaboravljena, ali saznaju i nove recepte za napitke, jela i poslastice od tikve. Ne treba zaboraviti da su predmeti načinjeni od tikve imali široku primenu nekada i bili neizostavan deo pokućstva svakog seoskog domaćinstva. Stoga možemo reći da je ova manifestacija donela svoj prošlosti i tradicije, ali i budućnosti. Upravo iz ovih razloga u organizaciju ove manifestacije su se uključili mesna zajednica Nikoličevo i ustanova Narodnog pozorišta Timočke krajine Centra za kulturu Zoran Radmilović. Sada bih pozvao predsednika Saveta mesne zajednice Monović Duška da nam se i on. Poštovani meštani, poštovani gosti koji ste danas ovde, u ime mesne zajednice sela Nikoličeva mi smo zahvalni svim učesnicima danas koji se ovde prisustvuju. A posebno smo zahvalni onim izlagačima koji svoje proizvode na ovakav način hoće da izlažu. Prva Tikvijada je održana 2010. godine, a njeni osnivači su bračni par Križanović, to je doktor Sergije Križanović i njegova supruga Danica. Za to im je selo mnogo zahvalno. Hvala im još jednom što su osnivali nešto da se spominje u ovom selu. Hvala puno. Smeće malo. A ko je ovo crtao? E ti je crtao, znaš da crtao? Ovu babu. Sad nijedna mi nije nikad. Znači ovu babu. Kako se ti zove? Kako? Mila. Mir. Thank you.
Vladice, reci mi ovo, šta je ovo, kako se to zove? Afrička tikvica. Afrička tikvica, to sam dobila od jedne iz Zaječara. Aha. Pa sad ću uzmem seme i ću stavim ja. E se jede i ona? I ona se jede. I stavit ću na proleće. Aha. Muskatle, ukrasne tikvice. Jelija, imaš posebno mesto gde ti ovo seješ? Pa ne sejem to, kod njive sejem, gde sejem kukuri, gde sejem luka, bilo gde, jedan red dugačak. Aha, samo njih? Samo njih, to sejem jedan red, one rastu ispod travu, tamo posle. Kako da snimaš, jer mnogo je lepo. Manji, pa toliko ti manji. Ajde tebe da snimam, ajde. Izložbe pod nazivom Tikva kao hrana, lek i ukras. Ovogodišnju tikvijadu svojim programom upotpunit će i članovi kulturno-umetničkih društva. Kut Ilinsko vrelo Ilin, kut Graničar Halovo, kut Gradec iz Gradskova, osnovna škola Dositej Obradović, odeljenje u Nikoliću. Pa bih sada da pozovem prve koji bi se predstavili, to je osnovna škola Dositej Obradović, Mila Durmić sa recitacijom Dobrodošli. Dobrodošlica, tikva ili bundeva, šta se danas slavi? A da, to je isto, odgovor je pravo. Razvukla je baka kore i pitu nam pravo. Bundevaru i tikvenik, to se danas slavi. I đaci su vredni bili, tikve su nam ukrasili. A kad oni vredno rade, vole da se slade. Skupili se svi iz sela i gosti su došli. Ako, nek se slade. Zdravo, dobrodošli. Tikvija. U jednom selu na domak Zaječara slavi se tikva sa puno žara. Poslavi tikve i mi se radujemo. Crkamo, slikamo da goste obradujemo. Pred vas su izašle princeze tikve, učili su vaš ti, one iznikle. Evo ih, tu su i tikve prinče, oni su bogati vitaminom gospodari. Priđite bliže, razgledajte samo, razne ćemo poslastice od tikve da vam damo. Kolači, slatkiši i razne pite, izvolite samo bliže priđite. Izložbu smo tikvi za vas pripremili, kupite nešto što smo sami pravili. Pozdravljamo vas i lep provod vam želimo, dođite opet, tome se veselimo. Koliko kila ta tikva ima? 40 ova? Da. A ova 30. Gledaj što. Pa to je ona stočna ili nije? Da. Ovo su muskate. To su dobre, da. Ti si Jovica? Jovica. Ti si Jovica samo. Thank you.